vreme kao i u ovom našem pešačnom satu za sve neumitno prolazi. No, zašto ne prolazi nikada? Za kvalitetnu muziku, za kvalitetna umetnička dela i za sve ono što su neki ljudi ostavili iza sebe. Moj današnji gost je upravo jedan od takvih pevača, čovek koji je ostavio iza sebe brojne hitove i dalje ih peva do duše, ali je do sada otpevao nebrojeno hitova i opevao je, kažu možda, među onima koji je najlepše opevao Crnu Goru. No, kao što znate, već ja nikada ne najavljujem gosta, nego pustim da sam to učini kroz svoju pesmu. I kao što ste videli, moj današnji gost je Milivoje Đurišić. On je rekao u pesmi Dobro jutro Crna Goro. Mi njemu nećemo reći dobro jutro, nego ćemo reći dobro došao. Ali pre nego što mu to kažemo, da pogledamo šta je o njemu rekla naša draga Lara Golubović. Milivoje Đurišić. Uspeo je da crnogorski melos učini prepoznatljivim i slušanim u svim bivšim jugoslovenskim republikama, ali on sam kao da je želeo da ostane neprepoznatljiv, pa je decenijama izbegavao razgovore za medije. Ipak, Milivoje Đurišić napravio je izuzetak za 20. vek, jer upravo ovaj naziv podsjeća na sve lepo što mu se je dogodilo i što je ostvario za skoro 40 godina umetničkog rada.
Rođen je u Podgorici, a već decenijama živi u Beogradu. Za njegovu karijeru je, osim njegovog glasa i ljubavi prema muzici, zaslužan između ostalih i legendarni kompozitor Budimir Buca Jovanović, čije je pesme snimio na početku karijere. Meni jesen, a tebi proleće. Ti ne pozna svojega seljaka. Jelena, Crnogorka, Pusti me da živim, Zeto moja. I sami nazivi Đurišićevih pesama dovoljni su da se vidi da su mu ljubav i zavičaj najinspirativni motivi. Milivoje i dalje peva, a ne odustaje ni od festivala, pa je tako prošle godine na manifestaciji koja nosi ime njegovog pokojnog kolege Milana Babića osvojio nagradu za interpretaciju. Dok ga glas služi i publika traži, Đurišić nema razloga da se povlači. E pa Milivoje, pre svega dobro mi došao. Bolje se našao. E, ovde nisu baš udobne stolice, ali su teme jako dobre, pa onda čovjek i ne primeti da sedi na ovim malo tvrđim stolicama. No, pre svega, evo ja moram te pitam, čini se da si ti neko koji je, s obzirom na to koliko je pesama otpevao koje su ostale žive sve vreme od kako su prvi put objavljene do danas, nekako sve vreme bio u medijskoj ilegali. Zašto je to tako? To bio tvoj izbor ili prosto mediji te nisu dovoljno zvali? Pa, verovatno, medije nije puno davo, šta znam. Mada ja sam takav tip, stiljiv. Sad ne umeš da se nametneš? Nisam se nametio, nisam molio nikad nikome. Jedan put sam se molio jednom čoveku, a to ćemo poslije o tom, baš u ovoj emisiji. Ne u ovoj emisiji, nego baš u Grandu, gde smo pustili prijemno pola godina u neke dve emisije kod Peja i bila neka parada hitova i tu smo pustili. Jeste, bio si u Halo Halo, ako se ja ne varam, jednom kod. Da, u nekim novim pesmom i tako. A kaži mi, jel misliš, jer se sad kaješ zbog toga svega, što nisi znao više da se laktaš, da se nametneš. Pa sad se kaju, ne kaju isto ništa. Da, da, isto ti, to je tačno, ali s druge strane opet mora da postoji. Mogo sam malo više da postignem, ali šta je tu? Fakat, Dobro jutro Crna Gora, ova pesma koju smo čuli, to je zaista mega hit. Da, jeste, hit je i ostala je pesma u narodu, tako imam ja još dosta pesama koje su... Znam i čućemo ih još tokom emisije, nego sada prosto pitam te, jel činjenica da, kako su prihvaćene, ajde prvo to da pitam, jesu li crnogorske pesme dobro prihvaćene i u Srbiji? Pa... Po tvom mišljenju? Pa, prihvaćene su sigurno, sigurno su, a možda nekad je bilo to prihvaćeno i ja sad... Nešto tko se... Što, misliš da se politička situacija... Pa, verovatno, verovatno malo, da, da, da. Pa ne znam, ja čini mi se da ima mnogo ljudi koji tvrde da su poreklom iz Crne Gore i koji vole, koji vuče i to ognjište negde. Ima ih puno, da, da, da. Znaš, čini mi se meni, makar moj utisak je da te crnogorske pesme, kada dobro prođu, one prođu fantastično. Evo recimo, posljednja tradicija, koja je na nivou tradicionala, a zapravo je komponovana pesma, Ivanova korita. Korita, da, jeste. I prošla je fantastično. E sad, kako si ti birao pesme? Jesi li ti, je li te vas zavukao taj lokal patriotizam ili si ti to negde birao po osjećaju? Pa nisam ja u stvari ni birao nešto, Bog zna, nego, eto, tako to, slučajnost, kad sam snimao te ove prve singlice, 73. i 4. Dug, prema za njim vratice mora, to je pesma od Ljubomira Đurovića, to sam ja prvi snimio. Pa onda nešto nisam htio te crnogorske da snimam, onda... Išao si nešto mimo, bežao? Bežao sam malo tih pesama, onda Budimir Buca Jovanović čuo za pesmu Dug prema zemlji, Vraćat se mora. To je bio veliki hit, recimo tada pozdrav i čestitke, to je recimo po sat vremena radio Šabac i što ja znam. To su bile udružene radio stanice tada. Podrinj i to. I tako, ja sam snimao to za PGP, to nije nešto Bog zna, prošlo, koliko se oštampali, jedno 15-16 hiljada malih singlica, to je prošlo. Međutim, on je tražio pevača ko peva tu pesmu. To je bio svaki dan, to je hit, bio veliki i na ispraćajima, šta ja znam. I međutim, tražio ko peva za PGP, kaže to, kaže ovdje nema, a PGP izdao tu malu singlicu. Jugodisk, Beograd disk, sad znam Sarajevo disk, niko nije znao. I ja sam slučajno, nisim ovo recimo sada plakate, peva sam nekom odmaralištu u Bečićima. Dobro. I tim... U kom? U onom postinom? Da je bilo posta ili... Posta ili elektrodistribucija imala odmaralište tamo? Da, neko, ja sam već zaboravio, to je podarno. To je nekad bilo, da, to je sad splendid, ja mislim, čak. I tako je, recimo, te posrede zalepi, ja bio mlad, šta je, da. Imao sam te dvije male singlice i baš na toj singlici piše Dug prema zemlji, vraća se mora. I ovaj njegov gitarista kaže, peoš ti tu pesmu, Jerko? Pa kaže, tebe traži Buca Jovanović, sad me traži Buca Jovanović. Buca Jovanović, jeste. A on počeo sa Šabanom, sa Kvakom, sa ovdje, ako gdje mene je Buca Jovanović. Jeste, kako nije Buca, traži. Evo bi se ja bio grlac, ono mi se da pija u Slobodan Lalić. Aha.
I tako, došlo da me čuje, ovdje jedan pus izgubio i sutradan, ovaj gitarista kaže, u tome hotelu od Maračita, kaže, pozvao te na razgovor i on mi odmah dao dvije pjesme i tako. Ja, koje su to bile dvije pjesme? A to su bile pjesme Prag doma moga i Ptica moja se napuse spremaš, to su male singice bile. I on mi zakazao studija, sam umeđu vremu živio tamo u Podgorici, tamo gdje sam rođen Zetar, u jednom selu. I on mi javio da dođem da snimim ploču i kaže, bili ti, kaže, došao u Beoradu da ovaj, da pjevaš tu i da živiš tu i tako da mi je našao čak i stan kod Zorana Vlajića, se javio tu 5-6 godina, on tek počinjem da svira. Sa Zoranom Vlajićem si snimao čak i neke albume, da, dobro, bio je on. Dobro je da se na gore, da. I ovaj, tako, prva mi je kafana bila čerga, zaraš je ovo što Jara drži, tu se prvi put zapijem u Beogradu i tako. E pa dobro. A bio sam malo te nekim festivalima, Beogradski sabor i 73. kao predstavnik Crne Gore, tu se pjevao sviro Radova Hjotine, šta ja znam, čeo da se sjeti svega šta je. Pa morao se sjetiti sada ova emisija, nemoj molim te sada da izbjegava sjećanja. Ne, tamo posle. I tako. Lepe su to uspomeni. Došao je u Beograd i ostao u Beograd i tako, malo. Do dana danas. Danas je. Da li misliš da bi, rekao si da ti nisi bio prosto negde naklonjen tome da se mnogo u medijima pojavljaš, misliš da bi ti lakše bilo u današnjim vremenima, recimo kada su sve dostupnije, informacije su dostupnije, ili ta tadašnja vremena su bila nekako bolje po tebi? Pa nisu baš bilo, tu nije mnogo bilo ni tih televizija, sad ti je lakše malo, raznih televizija pa se čovjek pojavi, šta ja znam, bude zapažan. Zapažen je ukoliko ima... Prođe, Bože moj, tako. Tako je, ali ima novu priliku. Pa jest. A tada je to bilo malo nešto drugačije. I nije se moglo tada, recimo, da bi vas tako na televiziji, nije da snimi ploču, što ja znam. Tu je mali broj bilo pevača, ranije. Od kada se ja počeo da snimam 73. prvo ploču. Ko je tada bio onako velika zvezda u tom trenutku? To je bio velika zvezda, Kvakaš, Šaran Šaulić, Odraković. Bilikić, Sofet. Ovi koji su isti, ovi koji su i danas. Od prilike. Tozovac. Da, ima njih puno sad. Pa i nema ih toliko puno zapravo. Svi ti koji su bili tada i danas. Neki otišli, neki. E sad, ko je od njih negde tebi bio pevački najbliži? Kako si ti gledao? Pa, moj idol bio Nedeljko Bilikić. Ja sam njegove pesme, malo te ne skoro sve znam. Tada u to vrijeme, malo znam i poneke ove noje, Nedeljko Bilikić. Ja sam većinom pevao njegove pjesme, mada i Josafet i Lalić. I kako je izgledalo tada pevati po kafanama? Je li bilo para? Pa bilo para, dosta. Bilo isplaćaja po 17 dana, po svadbe po 3-4 dana. Da bilo para, dosta. Da to je išlo više na gažu ili na bakšiš? Kako je tada išlo to? Pa više na bakšiš. Bilo je gaža, normalno. Kako došlo, tako otišlo i tako. Da si nešto uštedeo od toga? Pa ništa, sve otišlo. Joj, pa je li realno? Pa nema šta, tako je. A da sad možeš da se vratiš, jer bi nešto promenio u tom svi se uštedivi? Pa možda bi malo nešto promenio, ali ne mnogo. Ne, jo? Ne mnogo. Ne žališ? Ne žališ. Pa dobro, ako ti ne žališ, onda je sasvim u redu da to tako i ostane, da ne diramo, da ne kvarimo. Bilo je tu dosta i putovanja po inostranstvu i tako. Kako je izgledalo to? Pa dobro je bilo tada u tom vrijeme da prijedam. Gde se radilo tada po inostranstvu? Kasnije su bili ovi klubovi, diskoteke i kasnije su došli. A tada gde se išlo to? Pa to su bili restorani i šta ja znam. Vratno neki klubovi iseljenika. Tako, iseljenik 29. novembar, tako neke proslave. Pa i neki koncert dešavali su se u Australiji. Prošlo se ja dosta toga i u Australiju dva puta i Kanadu i Nemačku, da nisam svuda. I kako ti se čini, koja je struktura ljudi koji su dolazili na tvoje nastupe? Pa naši, Bauštelici. Ali ti se čini da je bilo više Srba, recimo i Crnogoraca? Pa bilo i Bosanaca dosta. I Bosanaca, jel? Da, Bosanaca i Srba, da. A Bosanci i Srbi Crnogoraca. Pa to ovi koji slušaju muziku, da. Teško da si Slovenci baš mogu da izgore za narodnom muzikom. Makedonci to, da. Da, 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 da. Čini se da su tada u ta vremena nekako bilo da je postojao neki ključ, da je moralo da bude dovoljna količina i crnogorskih pevača na televiziji zastupljenih i bosanskih, i makedonskih, i slovenačkih, i hrvatskih. Kako to, da je to tebe negde čini mi se zaobišlo tih godina, da te nije bilo dovoljno u tim? Ko je zapravo tada kao crnogorski pevač dominirao? Mirko Rondović, Nikola Karović? Nikola Karović, Branka Šepanović, Ismet Krcić, šta ja znam, eto. Pa nije njih puno. Nije puno. Kako je to tebe zaobišlo?
Ne znam, kažem, nisam... A bio si za PGP, si objavio. Ne, sve mi jasno, za PGP si objavio, znači ti si njihov matični pevač. Jeste. I tebe oni ne pozovu da ti pevaš na toj televiziji za kuću koja te objavila. Dešavalo se da sam ja pevao za PGP, čak i hit paradu, tvoja kada je bila, kad sam, recimo, pevao Dobri za Crna Goru. Pa pevao sam na par televizija i to u PGP, u stvari. Pevao sam ja to, ali, recimo, ta pjesma, sama je po sebi postala hit i mislim ostali u narodu. Da. Jedna je još pesama koja je ostala hit u narodu, bez ikakve, čini mi se, reklame i ono što je moj utisak je, a reći ćemo koja je nakon što budemo čuli sada, i malo ćemo o njoj pričati, je tvoja sljedeća pesma. Pa da je čujemo, pa nastavljamo razgovor. Može. Znam
da ne čekaš mene. Mirevoj, mi ovde obično u ovoj rubrici pregledamo stare fotografije. Međutim, u tvom slučaju pravimo jedan mali izuzetak. Mi nemamo stare fotografije. Pa nema starih fotografija, čak nema ni... Gde su nestale? Nema ni malih sinica. Tako da ne mogu ni nađem. Zašto? Gde su? Gde sam stavio, tražio sam, prezražio sam stan, ceo stan, ne mogu ni nađem. Znači sve u svemu ti od starih, od svega, ostale su, od svih uspomena ovih izvanih, ostale su ti omoti. Olom pleki. Dobro, imam ja i CD od tih, ali mislim, samo to što imam. Da, dobro. Dobro, pa hajde onda evo ovako, ja sad ovde nisam siguran koja je od ovih prva, mislim da je ova najstarija. Je li tako? Pa jeste, jeste. Od ovih koji imamo... Da, da. I to je ovo vreme kada si radio još sa Časlavom Đokovićem i Bucom Jovanovićem, da. Ima i Buca Jovanovića jedna pesma. Tu je Dug prema zemlji vraćat se mora. Jeste. Kaži mi, kako je izgledalo ti, to je pesma koja je postala hit zapravo u to vreme na ispraća ima. Da, jeste, jeste. Nedostaju li ti ta vremena? Pa nedostaju, kako ne. To je bilo ispraća, lepo je bilo to i pevati, bilo dosta i zarade. Sad sve, to je nešto. Iako prave svadbu, više nema svadbe, seljački, tri dana ispod šatora, četiri nego. Ima ih, ali redke. Pa ima, ima 7-8 sati u restoranu i to je... Da, ima ih, redke su te, to su uglavnom bogatije gazde ovako koje imaju, to su ta vremena sada došla. Ali, načelno, u to vreme ste išli i na turneje, bilo je prosto drugačije vreme, evo još jedna sa Slobodanom Spasojevićem. Da vidimo šta ovde imamo. Razbolje se momče u proleće je ovde. Pesma Ljubomira Đurovića. I njega smo spomenuli malo pre. On je jedan prerano otišao umetnik. Čovek koji je u mladim godinama u naponu snage zapravo umro. 32 godine, da. Da bio je izuzetno mlad. Vrlo malo ima podataka o njemu. Kakav je on bio? Evo, ja sam pokušavao o njemu da nađem neke podatke na internetu. Vrlo malo ima informacija o njemu. Pa on je bio dobar čovjek, mislim, stvarno bio dobar čovjek. U to vreme njim se čovjek nije pojavljivao na tim televizijama. Ja ne znam da li sam pojavljivao na nekoj televiziji. Eto tako, te su pjesme koje je on snimio, ima zaista dosta hitova. Radio stanice, eto i tako je. Njega one održavaju zapravo u životu i danas internet. I dan danas je slušao njegove pesme i to. Bio dobar pevač, bio dobar pevač i dobrih pesama stvarno imamo. I što je on komponovao i što mu je komponovao Jasa Stepić i Aleksandrić. Te su pesme ostale. Ima jedno desetak pesama stvarno koje su ostale. On je malo snimio, ali je dosta toga ostalo za nezaborav, što bi se reklo. Počeo sam malo pre temu. Bilo je u to vreme i tih turneja. Kako su izgledale te turneje? Pa bile su turneje, to su bili koncerti po mesec dana, po Bosni, po Šumadiji. Baš Buce. Sa kim si ti išao tada u to vreme? Sa Bucem išao, pa bili su tu pevači, neki Marinko Rokvić, onda Šaban Šaulić je dolazio. I tako, tu su bili koncerti, po dva koncerta, od 5 do 7 i odnosno, do 10 i tako. Bilo je lepo. S kim si ti najbolje družio? Pa ja se družio dosta i sa Bucem Janovićem, i ovako, i igrali smo i šaka kod njega kući, dosta, i dosta smo provodili na pecanje, po nekim kanalima i tako. Bilo je svakat. Ko je bio najzabavniji u tom društvu? Pa, Buce Ivanić. Buce, ja? Buce Ivanić. Interesantan je bio i Rade Petrović. A bilo je njih dosta tih koji su bili. Jel se sećaš nekih anegdota s tih putovanja? Pa dobro, bilo je tu. Sećaš se, ali nisu baš za priču. Da, nisu za priču. Nisu baš za priču. Pa dobro, to su bila takva vremena. Neka ostane to u prošlosti. E, a ono što definitivno malo pre, na početku emisije smo čuli Dobro jutro Crna Gora, evo tebe i u Narodnoj nošnji tada. Je li bilo tada problematike slikati se u Narodnoj nošnji u ono vreme stare Jugoslavije? Nije, nije bilo čak. Kad se pevalo ne do nekom hotelu, kad su bile neke... Kad je bila neka zabava i šta je da. Ništa, ja? Nije bilo problema nikakvih. Zato što... Ja se pojavljio čak i Beogradske sabore, ranije kao, baš u nošnji crnogorskoj. Ali mada sam ja pevao te pesme neke kao predstavnik Crne Gore, stare narodne pesme,
I tako, eto, bio sam zapažen tu, kod ovoga Boke Miloševića. Onda tu uskoči Ljube Đurović I kaže me da tebe dvije pjesme, pa poslije još sam singla sam snimio s njim. I tako, počeo da snimam za PGP. Izbucao sam snimio jedno 6 singlica malih. I onda sam nešto predelio. I onda se stiče utisak da negde 90-ih već ti polako nestaješ potpuno. Čak I ako te je bilo, onda sa tim albumima tokom 70-ih I s početka 80-ih, šta te je nateralo da se povučeš? Pa, otko znam, verovatno što sam ja pravio sam pesme za sebe. Dobro. Možda te pesme nisu bile, šta ja znam, dovoljno jake. Mada ima ima pesma koje su prošle. Dobro. Ovaj kao sam, recimo, što su prošle, još Mela Garakune, Pozdravljam te Crna Goro, U Ostroške grede dvije, Ti ne poznam svojega seljaka. To si sve ja pravio. Pa ima tu, pravio sam je za neke pevače. Pa tražene su te pesme, kako sam ja gledao ime one I film broj pregleda na YouTube-u. Da, da. Tako, šta ja znam, eto nisi se guro, opet da kažem. Ali opet, nije samo što se nisi guro, nego čak nisi mnogo, nisi previše ni snimao. Pa snimao sam, pa nisam. Ja sam recimo nekad snimao, evo recimo Dobro jutro Crna Goro I ovu, snima sam recimo, za dva meseca dvije ploče, onda nisam snimao po 4-5 godina, onda pođem iz inostranstvo, ploče izađe, sama prođe koliko prođe, tako ja dođem I to. Dobro, a koliko je tvoja porodica I tvoj privatni život zbog toga trpeo? Pa ja sam bio tada mlad, neoženjen, ja se kasno oženio, moji su u Podgoricu, ja sam tu već u Beogradu od 75. godine, I tako je išao sam svuda. Dakle, nije mnogo se trpelo, jel? Pošto si bio sam, naravno, onda... Bilo je svega. Koliko je tada, koliko su žene volele pevače? Pa više su, ja mislim, volele ranije nego sada. To je bilo manje ovih pevača, pa... Volele su da nose ploče male, šta ja znam, ove singlice male. A sada je to već... Namnožilo se mnogo I pevača I pevačica. Pa ne mogu ni za Velebas najbolje. Ko će pozapamiti ime kako se zovu više. Nekad im je lakše bilo da naprave izbor, to hoćeš da kažeš. E pa sad pazi, činjenica jeste da je bilo manje pevača I da je bilo... Kako je izgledalo, baš me I to zanima. Prvo tvoje snimanje tada, prvi album. Prvi album, to su male singlice bile. U PGP-u, petice sam snimao. Sa Bokom Miloševićem. I kako je izgledalo doći do Boke Miloševića, do tih ljudi koji su velikani? Ja sam bio tu na Beogradskom saboru 73. godine kao predstavnik Crne Gore, kao najbolji pevač tamo, šta ja znam. Možda je bilo I bolje od mene, koji ja znam. Ali su mene predložili da pevam u Domu sindikata. Eto ti ga sad, možda je bilo I bolje. Pa dobro. Pa te rekli, da si najbolji, šta se sad braniš? Niko te ne napada. Oni su mene poslali tu u Domu sindikata, Beogradski sabor, to je trebalo Beogradski sabor dva dana I ja sam bio tu zapažen kod Boke Miloševića I kažem, utrčao tu Ljubo Đurović I dao mu te dve pesme I odmah mi zakazali, ne odmah, za mjesec dana, dva, studio I ja tako snimio, pa sam se vratio za Crnu Goru, pa opet snimio drugu, dug premazili, pa se vratio za Crnu Goru I tako, sa Bucom sam kontaktu bio. Zapravo do Buce Jovanovića ti nisi uopšte dolazio ovde, nisi bio standardan žitelj. Nisam, mislim, ja od 75. godine došao tu, radi ostao. Dobro. Do kraja ovo života. Vidio, ostao si, do danas hoćeš reći, nije do kraja života polako, delit će na život odvesti, što bi rekao moj zemljak Radiša Urošević, to ćemo vidjeti još, kako bude išlo. Ja bih sada ovde isto napravio jednu malu pauzu, da čujemo još jednu sjajnu pesmu, u stvari moju omiljenu od tebe, koja u poslednje vreme čini mi se doživljava svoj neki comeback, bar kada su ove nove generacije u pitanju, meni jesen, na tebi proleće. Da, to isto bio hit veliki. I čini mi se da sad ponovo oživljava. Jeste. Ajde da čujemo tu pesmu pa ćemo onda malo, dolazi nam I Mikica malo da vidimo malo kako ćemo muzički da se ovde snađemo mi sa njim. Može? Može. Što si čula, pa za tvoju svadu pita.
da te vidi pir šestita. Želeo bih ja doći da te vidi pir šestita. Meni jesen, a tebi proleće, meni tuga, tebi dali sreće. Tamo neće znati da si moga srca tuga. Pa te molim, ako dođem, pozdravi me kao druga. Pa te molim, ako dođem, pozdravi me kao druga. Znaj da će mi teško biti kad ti budem cveće dao, kada budem ljubav svoju za drugoga ispraćao. Kada budem ljubav svoju za drugoga ispraćao. Meni jesen, a tebi proleće, meni tuga, tebi dani sreće. Duša boli, al te gledi neću. Udaješ se, ja ti želim sreću. Duša boli, al te gledi neću. Ovo sad prvi put radim u ovoj emisiji, a dugo traje već sezona, ali ja ovog gosta, odnosno domaćina našeg muzičkog ovde, moram da radim što volim, što je došao! Dobro večer, pozdrav vama. Mogu li da budem član benda? Kako ne? Mikica Gačić, Mikice, pre svega druže, dobrodošao ovde. Ti nas uvek ovde razveseliš nekim divnim pesmama. Oni pokušavaju da nam zadaju neke teške zadatke. Mi se snalazimo prilično dobro. Odlično se snalazite. Prilično dobro. Hvala ti na tome, odlično. Ali ono što je konstanta da ti odlično nama sviraš ovde i da nam uvek ulepšaš emisiju nekom dobrom muzikom. E, Milivoje, dakle, ovako ide matematika. Ne znam da li si gledao, ali fakat je sledeći. Uzmeš lepo ovo, mi pozvonimo ovde, tamo se zavrti naš muzički točak, pročitamo šta nam ispadne od zadataka, Mikica svira, a mi kako se snađemo, snašali smo se. Izvolite, možeš odmah da počneš. Dole. Na, bravo. I da vidimo. A pa dobro, ovo je zagrevanje sada jedno fino. Spominjali smo malo pre jedan sjajan autor, jedan od najvećih u istoriji, Buca Jovanović. I pesma Raširi ruke o majko stara. Izvolite, Milivoje, ja se neću mešati. Muzika.
I za sedam gora i mora ja sam ti usamljena majko za naj i stalo čeznem i mislim kada ću da dođem u rodni kraj i stalo čeznem i mislim kada ću da dođem u rodni kraj. A raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad je naša bašta sva u zeleni, nadaj se majko meni. Kad je naša bašta sva u zeleni, nadaj se majko meni. Bravo, majstore. Bravo, bravo. Ajmo, dok smo još u ovako dobrom naletu, da vidimo šta ćemo sada, šta su sad za voditelja ovdje spremili. I opet nekoga smo malo prespominjali, ovo je jedna prilično tematski određena emisija, jedna fantastična pesma. Ljubomir Đurović, još me peku suze tvoje. Još se sećam onog tužnog dana kad sam bio zadnji put sa tobom. Promila si reku vrelih sluza i otišla bez poslednjeg s Bogom. Promila si reku vrelih sluza i otišla bez poslednjeg s Bogom. Još me peku suze tvoje, što silila one noći. Još se moje srce nada, da ćeš meni opet doći. Još se moje srce nada, da ćeš meni opet doći. Ohaj! Izborili smo se fino, ajmo! Dalje, da vidimo sada šta je novi zadatak. Opet, fantastičan autor. Ovo, ne znam da li Milivoje, će sada, se setiti. Sada polako, samo nema veze, ti kreni sa foršpilom. Kad krene, dakle, kaže Novica Negovanović, ja garava, ti plava. Ti se seti polako kako ide pesma i krećemo. Ajmo! Dima sam se nadimio, djevojaka ne ljubio. Od ima ti ko se pleo, imenom se tvojim kleo, više ne znam ni za koga imena mi moja. Ja garava ti plava, najljepši smo par, imaš sreću što je tebe sreo dimničar. Ja garava ti plava, najljepši smo par, imaš sreću što je tebe sve odimničan. Bravo. Pa pazi, kad smo ovo znali, kad si ovo znao, znači mi možemo, ja mogu komotnu penziju odavde. Ako smo ovo znali, pa sad već nema teškog zadatka. Stvarno nisam bio siguran. Recimo da sreća pa je palo. Iznenadio me prijatelj. Sreća pa je palo njemu. No. Da je meni palo, nema šanse. Refren bi znao, ali strofa nema šanse.
A, ovo je već nešto lagano. Danas su nešto fini prema meni. Što su fini. Da, da. Znam. Odakle si, Sele, jedan tradicionalni divan. Možemo zajedno. Odakle si, Sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Odakle si, Sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Vele kanterija i opasi, o tome se znaju Srbijanci, bijele kanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Bravo, majstor. A po poznavanju muzike se znaju gosti ove emisije, sad Mikice kategorije za sebe, a i voditelj nije loš. Dakle, odlično. Mikice, hvala ti, još jednom si nam ulepšao ovdje emisiju muzikom i sada zamolit ću te opet da ostaneš malo da sa našim gostom ovdje ispratiš ove sljedeće pjesme koje bude pevao, a tebi hvala i mi se vidimo već u sljedećoj emisiji. Hvala puno. Hvala, a mi sada slušamo još jednu sjajnu pjesmu mog današnjeg gosta. Drage nema,
njemu uze jedna žena, osta samo uspomena. O postelju da mu sprema, kad on svoje drage nema, sve mu uze jedna žena, osta samo uspomena. Milive, čuli smo pesmu s jednom ženom u mislima i sada ja ne mogu da ne pitam. Ovo je pesma koju znamo i u izvođenju još jednog legendarnog pevača, kralja narodne muzike, Šabana Šaulića. U njegovom izvođenju se zove Sam sa stolom, jedan čovjek sedi, drugačije malo zvuči. Ima i refren tamo, ovde nema. Nema, da. Tako da, ajde, reci mi kako je došlo do toga da vas dvojica, čak sam ja nešto, kad sam se pripremao za ovo emisiju, vidio da ste vi iste godine snimili tu pesmu. Pa mi smo to, ja mislim, snimili 76. Pa Šaban je to dobio tekstu, ne znam, sad neka Zorica, da li Đurić, ne znam tačno mogu da se setim, da li ona pisala, i ona je to, kada je počela Šaban da komponuje za njega i za druge pevače, dala njemu taj tekst, a Buce isto imao, dok sam ja Bucom snimao, Buce imao taj tekst i ponudio mi tu pesmu da snimim, ja snimio, valjda smo mi, ja mislim da su njih dvojica bile nešto u nekoj maloj zavadi. Dobro. Tako da nije htio Šaban da snima s Bucom. Pa to je bila ta njihova šesta godina saradnje zapravo tada već. I ja, sedma praktično. I mi smo bili, ja i Buca, na pesanju smo bili i to je već bilo snimljeno. Snimao sam, to je bila mala singlica. S druge strane, Brižna si majko, a ovo što kod mene, kažem, se zvala s jednom ženom mislima. I sad on dao, pošto Slobodan Spasojević, Buca moj ujak. I to u istoj zgradi žive i kaže, daj pusti, kaže Šabana, da čuje, kaže ovo, znaš. Ono, stvarno bio orkestar pun tada, sviraju ljudi po 15-17 ljudi. I Šaban je čuo to, kaže, Šaban kaže, žao mi je zbog tebe, kaže. Ali Šaban je bio snimio, ja mislim, u drugoj verziji, ne u ovoj sad, što pjeva, sam za stolom jedan čovjek sedi, nego druga je bila druga verzija. I on je u tom momentalnom sutradan presnimio u ovoj sad verziji koju peva, koja je ostala. Koja je ostala, kao? Kaže, žao mi je zbog tebe, rekao, a što žao zbog mene, prođe, posavili, sad ćemo sad. Ne možemo ko svi da prođe, rekao. Pa dobro. Ti si ipak pevač. Ali opet s druge strane, nije bilo lako ostati na crtu Šabanu Šaulića. Ne, Bogu, tamo postoje. Ni dan danas. Kakvi? I od ovih mlađih. Ne. Ostao i gotovo, nema tu. Ali, jeste se sreli posle toga ti i Šaban? Jesmo, kako bi. Šaban, kako ne? Družili smo se mi dok se ja pevao nekada po Lipovici. On je dolazio po kafane da se ja pevao. I šta ti kaže za tu pesmu? Ma ništa, šta? Šta tu je gotovo. Pa nije dobro, realno ni njemu to nije sada njemu noseća pesma njegove karijere, da se razumemo. To je bila B, ja mislim B. Da. Tako da, eto, negde, ali je zanimljivo, jer ti se desilo još nekada ti izmakne tako neka pesma? Pa izmakla mi, recimo, pesma od Novice Uroševića, on mi je to nudio, vino točimo, vino ne pijem. Pa Buce mi je dao pesmu Momak veseljak i to nije se htio da snimim, čak mi je dao... To je ova Cure Samilo. Da. Pa mi je dao, recimo, pesmu Zanelo me svetlo velikog grada, to je bilo parada, hit parada, šta ja znam, to je bilo u to vrijeme. Jel, realno si sve te pesme? I Buce dao nekoj iz Beča, došao nekad, šta ja znam. I ono dao pesmu Devojka plače na obli reki. Dobro. I ja sam tu pesmu, ali te ne, sanjao svaku noć. Pa ja sam bio svaki dan kod njega, pošto sam Žarko tu u Bano Brdo, on je žena Bano Brdo, svaki dan imao te ne kod njega. I smo igrali šaka, ili smo na pesanje išli, ili ne, šta ja znam. Ja sam počeo da sanjam tu pesmu, ja kažem, što ne bi rekao dao ti mene tu pesmu? Pa kaže, obećao, devojka kaže, naučila i to. Pa stani, kako nisi sanjao Zanela me svetla velikog grada ili nešto od ovih hitova velikih, kako ti to izmakne? Eto, tako je izmaklo to. Šta si rekao, još od Miroslava? Vino točima vino ne pijem. Da, to mi je dao Novice Urošević. I šta si ti njemu rekao? Pa nisam, ja sam tek počeo bio s Bucom da sarađujem. A ti si to u stvari zbog lojalnosti odbio, nije da ti se nije dopalo? Dopalo mi se, čak i Birkić mi dao neke pesme. Ono što peva on, imam zlatne kule, imam blago zlatne kule. Aha, aha, aha.
Da. Amerika je nemala oćenje. To mi je dao, Bitić mi je dao, čak i dao mi još neku crnogorsku. Berana i Podgoricu. Da. Ja kažem ne, a taj isti tekst ja sam imao od Mrža Ilića kod sebe, mada ga nisam ni čitao. Tako je ono par pesama bilo. To je ono sreće te gleda Đavo ti ne da. Tako, da. Pa vidi, realno gledano, propustio si. Pa ne samo da sam propustio to, propustio si ja mnogo toga, ali šta je tu sad? Idemo dalje, ne znamo se mi... Ne, tamo posla, pa ne, nema od toga, od kajanja, nema da, se lameta, što da, bi se jest, reklo, jest. Nema tu ništa, nego opet, jesi li naučio makar nešto iz svega toga? Pa naučio sam dosta od Buce Janovića, prosto se ja bavim isto pravim pesme i naučio sam da komponujem. Ne da pišem pesme normalno, nego ima dosta kompozitora koji ne znaju ni jednu notu, ono što se kaže da u bodu, ali znaju, imaju talenta taj, da. Eto, tako da sam ja to od njega nasledio, dosta sa pesama, ja mojih snimio 50-60 i tako. I kako funkcionuješ autorska prava, imaš li nešto od autorskih prava? Pa, to je bilo nekad do 80. godine, ponovo, otkako je ploča malih Sinica, svake 6 mjeseci, međutim, ja ajde, pođem tamo u Sokoj prije jedno 2 mjeseca i sad imam nosio tih pesama sa nekih festivala, nisu to neki festivali poznati, gdje sam ja autor, čak imam jedno 80 pesama, 50 pesama što sam ja napravio, a imam i za neke pevače. Dobro. Međutim, ja kad sam došao kod ovoga, u Sokojom, kaže, pogledom tamo, kaže, ti možda živiš, kaže, 3 godine od ovoga, ko vre da živi 3 godine? Ja njemu sve isfotokopiram i ploče i koktele i šta ja znam sve što sam imao to. Dobro. Ja čekam pola godine uplatu, koja crna uplata, uplate nema 1.500 dinara. Eto, i baš sam danas dobio neki izvrstaj 5.500 dinara. 5.500 dinara? Da, od autorskih prava i čak od radio stanica da me puštaju. Čak pustio neke pesme koje sam snimao, čak koje se nikad... Nikad se nisu ni čule, nikad niko nije čuo na radio stanici. Sad neke sporede pesme stavili samo. Ali se mi nisu stavili dug prema zemlji. Devojka plače na obli reke, jedu vrtu se na gore, mislim pesme koje su prošle. I tako. Do toga nema ništa. Nemaš, ja? Nema to. Pa stane, šta je on kad je video tamo kako onda možda živiš od pa toga? Pa on kaže, samo ti meni sfotokopiraj, s kim si snimao, ploče, longplayke, CD, šta ja znam, kokteli neki, ja sve to ili 2 dana piši, brčkaj, koliko ima u orkestru muzičara, sve to, ja sve to ponesem i kažem ti, eto, nema toga ništa. Pa to neko uzima, sad ko uzima, ne. Dobro, ajde to, šta je bilo, bilo je, nego daj da mi pričamo šta će biti. Snimaš li nešto ovih dana, planiraš li da se pojaviš ponovo s nekim novim pesmama? Pa ja imam neke pesme tu, što sam već na Grandu pevao, Tebi fali Crna Gora i Ognjište mi zamiriše. Međutim, imam jednu sa prošlogodišnjeg nekog festivala, Utex. Kao tu se pobedio ja nešto. Jesi, dobio si nagradu koja nosi ime po Milanu Babiću. Da, jeste, tačno tako. A melodiju sad ovaj put stvarno uradio Vlada Todosijević, pa ja se nadam, bit će ta pesma u Grandu, nadam se, da mi je to direktor obeća već, Šljivić. Evo odavde pozdravljamo direktora Šljivića i kažemo mu da odmah odavde iz studija prelaziš do njega u kancelariju. Vidjeli smo Šljivić. E pa ništa, onda ćemo tebe gledati definitivno sa tim nekim novim pesmama. Novim pesmama, ja se nadam Šljiviću nešto novo, jer možda pesmu dvije tako. Dok ne budemo to sačekali i dok ne budu te nove pesme došle na red, mi ćemo slušati još jednu staru tvoju pesmu, koja ovoga puta kaže, evo ova koju smo spominjali sve vreme, koja je negde hit bio iz Potaje u startu, Dug prema zemlji vraća se mora. Da čujemo i nju, meni ostaje da ti poželim mnogo sreće dalje. Hvala puno. Da ti se zahvalim što si bio ovdje danas sa mnom. Puno uspeha. Hvala. Da se nadam da ćemo se družiti u nekom drugom terminu, u nekoj drugoj emisiji, ali svakako sa lepim povodom nekim. Bože zdravlja. Hvala ti mnogo. I dok ne čujemo tu pesmu, samo ostaje mi da se zahvalim i vama što ste i ove nedelje bili uz nas i da vam obećam da ćemo mi se družiti i sljedeće nedelje sa novim gostima, sa nekim sjajnim starim pesmama i sa nekom nostalgičnom stazom. Put niz stazu sećanja će biti ponovo ovde u 20. veku.
Ko sam sam stara majko, sutra idem u armiju, biću vojnik i čuvat ću svoju dragu domovinu. Biću vojnik i čuvat ću svoju dragu domovinu. Nek cvijeta cvijeće, nek lista gora, nek lista gora, dug prema zemlji, vraćat se mora. Otac mi je govorio, učio me od malena, da se uvijek čuvat mora i voljeti svoja zemlja. Da se uvijek čuvat mora i voljeti svoja zemlja. Nek cvjeta cvijeće, nek lista gora, vraćat se mora. Nek cvjeta cvijeće, nek lista gora, dug prema zemlji, vraćat se mora. Za slobodu i čast tvoju borit ću se dok ne umrem. Nek cvjeta cvijeće, nek lista gora, dug prema zemlji, vraćat se mora. Nek cvjeta cvijeće, nek lista gora, dug prema zemlji, vraćat se mora.